Gospodin Čeler, prošlo je sve. Došlo je ono zbog čega se radi, ja bih rekao zbog čega svi one koji vole sport ili su u sportu žive. Da. Dolazi prvo kolo, novi šampionat, nova nada. Istina, svi smo željno čekali takmičenje da prestanu pripreme i evo sad smo na nekoliko dana pred prvu utakmicu sa Slogom i kada gledam unazad od prvog dana priprema i sva dešavanja u prelaznom roku, mogu da kažem da sam zadovoljan. Upravo tako, gledam treninge i video sam i danas i kako ide lopta. Ja bih rekao, neko iskustvo i vaše i moje govori da se na licima fudbalera dosta toga vidi. Da. Tako da ja mislim da sve to vi već prepoznajete i optimizmom čekamo Slogu iz Kraljeva. Pa da vam kažem, iz nekog iskustva i igračkog i trenerskog koje nije malo, znam da su prve utakmice, pogotovo kad se igra kod kuće, teške jer je imperativ pobede i napravi se takav ambijent, da pogotovo protiv ekipe koja je ušla iz nižeg ranga takmičenja. Utakmica, po svemu što ja znam, neće biti laka, nevezano za protivnika. Potrebno je vreme da se ekipa uigra i znate i sami kada krene pozitivno, kada se da gol i kada sve krene kako treba, sve posle ide lako. Međutim, u fudbalu ima i negativnih scenarija i iz tog razloga sam apelovao na igrače i kroz priče ovih dana da bude akcenat na koncentraciji, na strpljenju, na koncentraciji i podršci, da bi kao jedna zdrava grupa, kao porodica izašli na tu utakmicu i 90 minuta se borili da dođemo do pozitivnog rezultata i nadamo se, eto, verujemo da to može da bude pobjeda u prvom kolu. Upravo to, od prvog dana kada ste došli, razgovarali smo upravo o tome, o pobjedničkoj atmosferi, o poštovanju svojih vrednosti, o spremnosti da se pobeđuje. Ovo vam je druga godina. Verujem da ste u tome uspjeli i da će to biti jedan od stepenika kojim ćemo se penjati. Pa znate, sticajem okolnosti, kvalitetni igrači i kvalitetna igra i rezultati skrenu pažnju, onda oni nosioci igre i odu, dobiju ponude. Evo, nama su nekoliko igrača otišli u Superligu pred početak sezone, da se ne ponavljamo, igrači sa pozajmice su vraćeni zahvaljujući dobrim igrama i kvalitetnom radu ovde. Ovde, da. Imamo novu realnost, da imamo nekoliko novih igrača koji se iskreno od prvog dana daju sve od sebe i pokušavaju da budu što kvalitetniji. Međutim, u realnosti trebaće vremena da se stvari skockaju, ali mi se pripremamo i želimo da pravimo rezultate od prvog momenta i baš iz tog razloga stalno ponavljam, kad smo složni, kad smo kao porodice, kad podržavamo jedni druge, kad je ambijent u klubu afirmativan kao što jeste ovih dana, kad osjećate podršku uprave, da su dostupni, da pitaju šta treba, da žele da učestvuju u tom rezultatu, onda se i mi na terenu i na treninzima osjećamo bolje. Rekao bih da je trenerski taj hleb dosta težak, gorak, veoma često, jer stalno morate da stvarate nešto novo, to jeste izazov. U ovom slučaju ste zatečeni bili u trenutku kada nije bilo potrebno, ali vidim da to bacate iza sebe i da je ono što imamo to jedino dobro i to najbolje. Pa, određeno iskustvo je iza ovog stručnog štaba i neće nam biti prvi put da stvaramo. Ne bi bilo nepošteno kažem da je iznova, jer postoji već kostur ekipe koja je u zahtevu i koji čini snagu ovog tima. Uprava je imala određene nedoumice što je, dok je tekao prelazni rok, jer dosta igrača je promenjeno i bili su zabrinuti. Poslednjih dana smo ih pričali i vidim da su posle ove probe sa Popovcem svi optimisti, zato što vide da je ono što smo prikazali protiv Popovca podseća u velikoj meri na utakmice iz prošle sezone. Naravno da će nam nedostajati preciznost i realizacija Patija Spasića i Dimitrija Pobulića pre svih, onda i neke stvari koje su imali drugi igrači koje su sigurno bile kvalitetne da ih preporuče da se vrate u klubove Superlige. Međutim, ova grupa koja je tu ima kvalitet, ima drugačiji talenat.
mi sve te stvari kroz trenažni proces ćemo gledati da stavimo u službu rezultata i toga da budemo takmičarski snažna ekipa i verujem da smo na dobrom putu. Ono što će biti novo i na što se treba prilagoditi, to je da će tribine biti prazne, da će sve to uneti neku drugačiju atmosferu, potom te izmene, bonus igrači na startu, četiri igrača, sve to i jednom i drugom treneru daje neke mogućnosti, ali ga tera i na određena razmišljanja. Pa naravno, mi smo malo imali prilike u ovih pet utakmica poslednjih da vidimo šta znači menjati pola ekipe u jednoj utakmici u tri izmene. Tako je. Planiranje, nekad pogodite, nekad vam malo isklizne situacija iz ruku, ali sada smo već za taj period iskusniji. Svima nam smeta atmosfera sablasna na terenu, to smo videli u ovim prijateljskim utakmicama. Međutim, bit će, koliko ja znam, 10 ljudi u protokolu iz naše uprave, to su ljudi koje mi poznajemo. Čućemo ih sa tribina, oni će nam biti jedina podrška sada uz predstavnike medija, vas. Dobro, pa tu ćemo smo. Vidjeti pojačanje. Mi sa klupe naravno daćemo od prvog momenta podršku i želimo da u takvom ambijentu uđemo u utakmicu. Sloga Kraljevo je povratnik, ja bih rekao ipak povratnik, ne debitant, jer se sećam njihovih igara. I taj faktor te prve utakmice uvek stvara određenu psihozu. Koliko ste sa te strane spremni, koliko ste videli Slogu, koliko su fudbaleri shvatili taj faktor prve utakmice i koliko ćemo pokušati da tu kroz to prođemo? Po onome što vidim ovih dana u razgovoru sa našim igračima, polako se koncentracija da se probije led. Fokusira se da na tu prvu utakmicu i vidim da pričaju između sebe, to je uvek pozitivno. Nisu zabrinuti, nema straha, ja im ni ne dozvoljavam da ga imaju zato što imaju ogroman kvalitet za ovaj rang takmičenja. I ja u to duboko verujem i želim da im dam podršku da igraju fudbal koji mi treniramo. I samo onaj deo, ako prenesemo s treninga, bit ćemo sigurno u prednosti. Jer smo u drugoj godini rada, iskusniji smo u ovom takmičenju, imamo određene prednosti na našoj strani. Kada sudija da znak, sve to pada u vodu, bit će dve ekipe i odnos toga koliko je energija, koliko je fokus na detaljima i koliko smo mi u kvalitetu kojem mislimo da ćemo biti za prvo kolo, da možemo da budemo u pozitivnom rezultatu. Sigurno da neće biti lako i mi se spremamo da se borimo 90 minuta. Borit ćemo se svi zajedno, neka sa srećom. Tako je, hvala. Hvala vam.